Strahinja Đorđević. Nije tu. A, nije došao. Momčilo Kolić. Tu. I tu je Stefan Stanić. Tu. Stefan Stanić. I još četiri učenika. Andrija Antić. Tu. Jana Đorđević. Pavle Manić. Luna Petrović. Ima li neku koja ovde, a da ga nismo prosili? Svi su neće biti glasno. Imaćete pitanja, stvari pitanja su ovde pred vama. Svako će da izvuče svoja tri pitanja i odgovaraće, a ostali će biti mirni i čekat će. Tri pitanja, jedno svako ima po tri pitanja, pošto ste sada imali nešto više da čitate. Možeš da sedneš na ovu stolicu, ovo, ne znam čije je ovo. Moj. Baš tvoje to. Počiti prvo pitanje. Šta se desilo, šta se desilo, zašto? Zato što mačak čarom nije znao engleski jezik. Jesi čitala knjigu Sudbine jednog čarlija? Šta su mački govorile čarli na engleskom, on to nije razumio? I love you. Tako. Šta se dešavalo zbog toga? Onda bio je to jedan crni mačak i on je bio ljubovan na njega pošto su mu bile jedne mačke pričale I love you. On je želao da se baci u reku. Čujemo drugo pitanje.